Dobar dan, dobrodošli u slatku Rašinu kuhinju. Danas za vas nešto što ste sigurno 1000 puta spremali. Ali tu sam ja da vam pokažem jedno klasično jelo, odnosno dezert, kako može da bude skroz drugačiji i interesantniji sa samo 2 do 3 sastojka više. Danas za vas u slatkoj Rašinoj kuhinji sutlijaš. Pa da krenemo. Uvek kada pripremam pirinač, ja se držim mere, molim lepo. Ali sad krećem prvo od mleka. I jedna čaša. Druga. 3 čaše mleka. Za 1 čašu pirinča. Kasnije ćemo videti da li će nam biti potrebno još mleka. Eto, napravite levak sami sebi. Dodamo odmah pirinač. Odmah vanil šećer. Promešamo. Pa običan šećer. Možete da koristite kokosov šećer. Ja evo ovaj običan beli. Inače, ako ovaj dezert pripremate sredom ili petkom, u stvari jeste danas petak, ali naš dezert neće biti postan, možete da mleko zamenite sojinim mlekom ili bademovim mlekom i to bi bilo to. Dobit ćete posnu, prelepu poslasticu. Šećer, vanil šećer, mleko i pirinač. Sad ćemo to da promešamo i kad bude prokuvalo, zašto ovolika šerpa? Mleko kad bude krenulo da kuva, naravno krenući da kipi. Smanjit ćemo vatru. Kad bi to radili u manjoj šerpi, naravno da bi iskipelo. Dok se naš pirinač kuva, ajde mi da pripremimo, u stvari nećemo mi, nego ja ću da pripremim jabuke. Ova voda ima u sebi limun i zato jabuke nisu promenile boju. Ali pretpostavljam da to već svi znate. Jabuke sečem na kockice. Vreme, ajde da ne dangubim, tiganj, u tiganj odmah šećer i da pustimo da se rastopi. Pa ću na ovaj šećer da ubacim jabuke. Mleko je krenulo da se zagreva i sada ću da dodam ono što obično ne dodajemo, a to je kokosovo brašno. Volim kokos da se oseti, tako da ja ću dodati 3 kašike. E, zato sam rekao kokosov šećer, bademovo mleko. Ta posna verzija je, verujte mi, odlična, odlična. Sačekat ću da se prvo šećer malo rastopi, pa ću onda da ubacim jabuke.
Dakle, jabuke samo na šećer. Mnogo šećera. Namjerno sam ovako uradio, malo da bude karamele, a malo da bude i nekog sirupa. Au, što ovo miriši? Ko neki Rafaelo. Potrudite se i vi da uvek malo pobegnete sa nekim klasičnim receptom. Dajte sebi malo mašte, malo nekih igrarija. Pa šta je ako ne uspe? To ćete znati samo vi. Ali ako uspe, e, onda će to svi živi da saznaju. E, ovo je krenulo da kuva, sad ću da smanjim vatru. I sad čekamo da nam pirinač nabubri. Naravno, na kraju ću dodati cimet, ali baš na samom kraju. Jabuke neću skroz da upržim, ne želim baš da mi ostanu mekane onako. Znači, bukvalno samo da malo razmekšaju, a ne da se pretvori u pire. Kad vi više volite da jedete sutlijaš zimi ili leti? Ja pravo da vam kažem, leti. Još onako hladan, sočan iz frižidera, milina. Odmah to utoli i žeđ i glad. Dobro, sad u ovoj fazi ću da podelim ovaj sutlijaš. Vidjet ćete zašto. Kad dodate ovaj kokos, nemojte da se uplašite. Nije to ta tekstura na koju ste navikli. Ne može ni da bude. Zato nemojte se plašiti, sve je u redu. Mislit ćete da se odvojila masnoća od mleka, međutim nije. To je sve onako kako treba. E sad, u ovu jednu turu sutlijaša ubacujem crnu čokoladu. Vi možete mlečnu, možete koju hoćete. Tako. Smanjio sam, sad ćemo to lepo da promešamo, da se čokolada rastopi. Dodavanje čokolade je stvar ukusa. Ako volite slađe, dodajte više. E, sad ide mešanje na stereo. Opa! DJ! DJ Raša! Čokoladni deo dole. Malo ga ovako tapnemo da vazduh izađe napolje. Obrišemo malo ako smo bili ovako. Pa sad, beli deo preko. To. Ja
cimet preko belog dela. A kakao na čokoladni deo. Ovo je pravi onaj kakao, dakle nije čokoladni napitak, tako da je sam po sebi gorak. Ali odlično će se utopiti u sve ove ukuse. Tako. Vi ovdje još možete dodati nekog voća, može i smrznuto voće, crveno voće, idealno bi se slagalo s ovim. Može neka nana, jednostavno može da bude ovde ono što vi želite i ono što vi volite. Ovo je bila još jedna slatka Rašina kuhinja. Znate gde ćete me naći. Vidimo se. Ćao!